E pa dobro večer, Filipe. Gdje mi se prizura, mater? Jel jeste? Da, brate. Sad smo videli malo pre da si pričao sa Paulom, da li možeš da se nam otkriješ šta ste pričali? Sa Paulom? Da. Ne bre, čestitio sam na kojem je bilo mesto, 7-8. 7-8, tako nešto. Na mesto, da. Ste pričali nešto drugo? Ne. A znaš da je zbog tebe bio haos u zadruzi među nje i Frane? Zbog mene? Da. Zbog mene? Pa znaš da je Paola komentarisala kako si ti sladak i onda je Fran počeo da ljubomoriš i da priča kako će ona sigurno da bude s tobom posle zadruge. Ne, šta je fora, pa jo, ja sam, brate, kad sam bio kod Pande u pitom za druga, rekao sam da mi ona, realno mi je... Da. Kapiraš? Ide talentovana i ne, imao sam prvo, brate... Za pikr se da zauskrši sam ti to. Za pikr se, skibi na stupu, ja sam rekao s Paolom. Realno šuri, matori, i igra, i igranje, i pevanje, sve. Ja sam to rekao prvo. E sad, posle toga nisam nešto pratio, ali su mi slali. Da. I onda sam bio kod Pandu u emisiji pre možda dve nedelje. Ko ti je favorit, ono da sam rekao Paola, brate, gledajem ja, realno, i djevojki kako izgleda, i kako se ponaša, i sve. Ste zmenili brojeve? Ne laži. Nismo. Dobro, hvala ti, Filipe.